Ćao dragi ljubitelji orientalnog plesa. Evo danas sam rešila da snimim video i ujedno ispunim svoju nedelju normu. Danas neću imati nikakav spektakularan video, jednostavno sam rešila da sednem i pričam sa vama. Primetila sam da se vama to dopada i snima gde sam ja samo nešto pričala se dopao ljudima, tako da evo, rešila sam da to uradim danas. Ovih dana sam zaista okupirana mnogim stvarima, a jedna od njih jeste zdravstveno stanje mog kučeta. Evo ona trenutno leži pored mene i spava i ja se trudim zaista da budem uz nju koliko god je to moguće, da ona ni jednom momentu ne bude sama. Nije ništa strašno, nemojte da brinete, bit će vam i super. Ujedno pravim koreografije za moj plesni festival gde pripremam svoje devojke za isti. I želela bih da kažem, kada sam ga već spomenula, da razlog zbog koga ja do sada nisam napravila snimak gde ću vas uputiti o kada Nina krene da priča, ona trtlja, trtlja i trtlja i onda u svojoj glavi izgubi smisao svoje rečenice i onda se desi ovo. Ne znam šta sam htjela da kažem. Elem, razlog zbog koga ja nisam do sada napravila video gde vas upućujem u orijentalni ples jednim redom, dakle, istorija, razvoj, plesni stilovi, muzika, neka ključna imena u ovom plesu jeste upravo taj festival. Dakle, nemam vremena, a taj snimak iziskuje mnogo vremena i rada, tako da se izvinjavam. I obećavam da će to biti, materijal je spreman, samo nemam trenutno vremena. Evo već je polovina marta, mi se nećemo krenuti, već će biti kraj maja i već će biti vreme za festival. I kada se sve to završi onako nekom munjevitom brzinom, mi ćemo poželjeti da sve radimo s početka. Ono o čemu bih ja danas želela da pričam jeste neko pitanje koje mi je postavljeno nekoliko puta do sada, ujedno i od strane jedne od mojih učenica. Ono čime bih počela jeste to da kada nekom spomenete orijentalni ili trbušni ples, taj neko ima dve slike u glavi, recimo dve slike u glavi. Ili bude plesačica koja je mlada, lepa, atraktivna, sa izraženim atributima, jel tako? Koja pravi čudo sa svojim telom. Ili je to neka punija dama koja ima izražene obline, koja isto tako pravi čudo sa svojim telom. Retko ko se zapravo zapita šta to ovaj ples nosi sa sobom i šta to ovaj ples ima iza sebe. To u suštini i nije toliko čudno jer retko koga zapravo zanima to. Ljudi u suštini vide samo krajnji proizvod i to je to. Na osnovu toga se i vode. Pitanje koje me je navelo da snimim ovaj video jeste zašto moram da učim folklorni stil kada želim da se bavim samo modernim stilom orijentalnog plesa. Ono što bih ja rekla jeste da bi neko mogao da nauči pravilan moderan stil orijentalnog plesa, on zapravo mora da se upozna sa folklornim stilom. Kada kažem upozna, mislim i na teoriju i na praksu. Da tako, kao u bilo čemu što se bavimo u životu, tako to imamo i u orijentalnom plesu. Kao što sam već spomenula, snima koji ćete gledati u nekom narednom periodu, orijentalni ples ima svoju istoriju. Ako ne obrađujemo folklor, sami pokret će da dolaze iz pogrešnog mesta. Kada obrađujemo taj folklorni stil, mi zapravo naučimo da gledamo na to nešto iz pravog ugla, pa tako to nešto pravilno i izvedemo. Po meni je jako bitna stvar da se svi mi pozabavimo nekim folklornim stilovima, zato što u suštini sve što mi danas radimo je rađeno na neki potpuno drugačiji način nekada. Ovaj ples je hiljadama i hiljadama godina star i ima svoj razvoj, ima svoj izgled nekada, svoj izgled sada. Da bismo došli do same srži ovog plesa, mi moramo da shvatimo kako smo došli do te tačke. Šta se to desilo sve da bismo došli do tog izgleda kakav je danas. Na samom istoku postoji mnogo folklornih stilova.
što više zemalja ti kao plesač obradiš, to ćeš više i razumeti orijentalni ples. Dakle, mi se bavimo klasičnim egipatskim stilom, ali i samim arapskim folklorom. Dakle, kako se bavimo egipatskim folklorom, tako se bavimo i folklorom drugih arapskih zemalja. Ne kažem da to mora svako, dakle svako bira sebi šta će i kako će, ali smatram da svako ko se bavi ovim plesom ozbiljno i profesionalno treba bar osnove tih folklornih stilova da zna. Sam orijentalni ples je osnovan na ljudima. U Egiptu postoji samo nekoliko folklornih stilova, a postoji jedna osoba koja se zove Mahmud Reda, koga sam možda spomenula u nekom od snimaka. On je išao po celom Egiptu i provodio vreme sa ljudima tamo i na osnovu njihovog načina života napravio neke plesne stilove koje je izneo na scenu. Postoji jedna zabluda među ljudima, među njima sam bila i ja, to je da su to sve folklorni stilovi. Ne. U Egiptu postoji samo nekoliko folklornih stilova, a ostalo je sve modifikovao Mahmud Reda i preneo na scenu. Ovo je moja mačka Kiki. Eto, da se upoznaš i ti. Pa ćeš i ti da se upoznaš sa ljudima. I Luna! Eto, tako, smesti se. Šta sam htjela da kažem? Dakle, Mahmud Reda je neko koji je neke stilove osmislio i izneo na scenu. Dakle, nešto što je primetio kod ljudi i od toga napravio atrakciju. Što je u tom periodu ljudima bilo zanimljivo zato što je bilo novo. Mahmud Reda je pre neki dan napunio 86 godina, što znači da neki plesni stilovi ne traju vekovima, nego se njime bavimo eto, samo nekoliko decenije unazad. Ono što želim da kažem je to da što više informacije imaš, to je tvoja baza bolja, a što je tvoja baza bolja, ti si bolji plesač. Potrebno je mnogo vremena da bi se jedan plesač izgradio. Potrebno je mnogo vremena da se mnogo informacija obradi, jer sve što radiš na brzinu, to bude šturo i smešno. Da bi ti nešto izveo kvalitetno, ti moraš da provedeš kvalitetno vreme u obradi istog. Sam naziv orijentalni ples potiče iz jedne francuske rečenice koju ja ne umem pravilno da izgovorim. Izvinjavam se zbog toga zato što zaista nisam učila francuski za života. Danse de ventru. Uglavnom, u prevodu to znači ples stomakom ili kako to kod nas zovu trbušni ples. Pravilan naziv ovog plesa zapravo jeste raks šarki, što u prevodu To u prevodu znači ples istoka. Baš iz tog razloga što je to ples istoka, mi koji se bavimo orijentalnim plesom, dakle, kada kažem mi, ne mislim mi iz Srbije, nego mislim uopšte na ostatak sveta koji nije zapravo arapski, mi treba da radimo na tome da što bolje naučimo i na što bolji način, što pravilniji način izvedemo nešto, jer ipak u krajnjem slučaju mi predstavljamo njihov folklor. Sam folklor zapravo jeste kičma orijentalnog plesa. Dakle, to je razlog zbog koga mi obrađujemo folklorne stilove u sklopu naših časova. Zbog toga mi moramo da obradimo i folklorne stilove kao što obrađujemo i samu klasiku. Ne mogu, Kenjam više, brate, ne znam ni šta sam sve rekla. A možda bih nekada mogla i da počnem da hvatam beleške. Ono što sam želela da kažem jeste da je folklor kičma orijentalnog plesa i da je to ujedno razlog zbog kog se mi bavimo njime i obrađujemo ga na časovima, bar kod mene. Uz dobru obuku, uz kvalitetan trening i prave informacije o orijentalnom plesu, uz istraživanje i vežbu, vežbu, vežbu i samo vežbu, mi ćemo biti sigurni da ćemo ples izvesti na pravilan način, bilo to u našoj dnevnoj sobi, za našu dušu, bilo to u kafiću, restoranu ili na pozorišnoj sceni. Mene moje životinje okupiraju, pa je to znak da uskoro moram da prekinem ovo snimanje. Da bismo došli do modernog stila orijentalnog plesa, moramo da prođemo i kroz, jel te?
neki folklor, dakle kroz neku istoriju i kroz neki razvoj tog plesa, jer drugačije sam sigurna da nećemo moći da razumemo ono što radimo. Ja se ovim plesom samostalno bavim unazad skoro 3 godine i svakodnevno se trudim da saznam neku novu informaciju i mogu slobodno da kažem da se od pre skoro 3 godine moj ugao gledanja na ovaj ples mnogo promenio, samo zato što sam fokus stavila na istraživanje ovoga plesa, isto tako na osnovne baze pokreta i isto tako na sporu obradu bilo čega. Dakle, čime god da sam uzela da se bavim, ništa nisam radila na brzinu, niti ću to ikada raditi, jer sve što je brzo ne može da bude kvalitetno, to sam možda već rekla. Dakle, ja ne volim lake stvari i ja volim kada nešto gledam da to bude kvalitetno. Da bi bilo kvalitetno, jednostavno je potrebno mnogo vremena za obradu informacija, jer kada dobiješ gomilu informacije u jednom momentu, ti zaista te informacije ne možeš tek tako da obradiš i ne možeš da nešto predstaviš na pravilan način. Tužna je činjenica da je danas mnogo ljudi koji plešu, a malo je plesača. Za mene lično, jedan plesač jeste osoba koja svakodnevno ulaže u sebe i svoje znanje i koja nije škrta da to znanje podeli i koja za sebe ne smatra da je najbolja i koja za sebe jednostavno smatra da je večiti učenik. I neko ko, kada ga vidite na plesnoj sceni, jednostavno vama oduzme dah. Pravi plesač za mene jeste ujedno i neko ko, kada ga vidite na plesnoj sceni, automatski imate poverenje u tu osobu. A to poverenje se stiče samo zato što ta osoba ima potporu za to, dakle, iza sebe ima debelo znanje i stvarno veliki rad i trud. Ta osoba se razume u to što radi i to publika ume da prepozna. Ja sam sada malo odužila, htjela sam da ovaj snimak bude mnogo kraći, no nema veze. U svakom slučaju, nadam se da sam uspela da vam predočim zbog čega je folklorni stil jako bitan i da upozorim što moje učenice, koje to u suštini već znaju, što moje buduće učenice, da će morati ove stvari da rade ukoliko žele da se bave orientalnim plesom kod mene. Ukoliko ne žele, postoji mnogo plesnih škola koje u suštini ne obrađuju te stvari na način na koji to ja radim, pa mogu slobodno, nemam ništa protiv, da odu kod njih. U suštini svako od nas ima nekoga komu odgovara više od nekog drugog i to uopšte nije ništa strašno. Svako od nas ima ponudu, svako od nas ima potražnju i to je nešto što je sasvim normalno u životu, pa tako i u ovom plesu. Toliko od mene za danas. Imate veliki pozdrav od moje kuce Lune, od moje mace Kiki i od mene same. Pa se gledamo nekom novom prilikom sa novim temama. Puno pozdrava i ćao!